U narednim minutima u emisiji za Beograd pričamo jednu voditeljsku priču, poredimo radio i televiziju, ako se to može uopšte učiniti, koji su dakle, prednosti koje mane i pričamo svakako o duhu ovoga grada pa i onom jutarnjem duhu, dakle kako Beograđani izgledaju, zvuče i kako razmišljaju u ranim jutarnjim satima. Aleksandar Ilić sa nama u studiju emisije za Beograd. Ćao, Ćao, ćao. dobrodošla. Bolje vas našo, hvala puno na pozivu. Pa sad kad si dala najavu kako Beograđani izgledaju To, ujutro. kako izgledaju i kako zvuče ti Beograđani sa kojima Pa pričaš. izgledaju i zvuče super preko radija. Aha. Ali ako već od, pošto sam ja živim na Voždovcu, ako već od iz Vojvode stepe sad rekonstruisane, uđeš na autokomandu, tad baš i ne izgledaju, zato što je saobraćena gužva i ne izgledaju da. Baš najbolje. Kako to jutro u Beogradu, ti jako rano krećeš svoje jutarnje emisije, kako tebi to jutro izgleda? Mnogim ljudima je, kažu, čarobno jutro u Beogradu. Pa, jutro u Beogradu je prelepo, posebno do skora mi je studio bio tu preko puta vas na Beogradskom sajmu gde sam imao pogled na reku i zaista Beograd, sad je ovo već ona ispazna priča, Beograd je predivan, reke, ušće i sve ostalo, ali ta neka, da kažem, mirnoća koju ti ujutru, posebno ja kad krenem, ja krećem negde oko 6:10, na primer, ka studiju, taj mir i taj miris Beograda, to je nešto što ja nisam osetio ni u jednom gradu. Gde god sam dočekao jutra. Koliko je... Jel Beograd čine ljudi, ono, kako kažu, ili da. Energija ili ljudi, da. Jel da? Energija i ljudi, to je moje mišljenje. Beograd je zaista meni fascinantno. Dosta ljudi s kojima sam pričao i u emisiji i van emisije. Inače, emisija se zove Jutro sa Saletom, samo da kažem. Da, ko ne zna. To su neki uspešni ljudi, neki ljudi koji mogu da bukvalno izaberu na svom Google Earthu, mogu da izaberu grad gde će da žive, međutim ne bi menjali grad Beograd ni za šta na svetu. I to su uspešni ljudi koji dobro posluju što ovde kod nas, što van granica naše zemlje. I oni u stvari vide pravi Beograd. I onda nekim razgovorima sa svojim prijateljima došli smo do zaključka, u stvari ti kad imaš novac, zaista Beograd ti nudi što ni jedan grad u Evropi ne može da ti ponudi. Ovde u regionu je posebna priča, gde god odeš sigurno si imala i sama iskustva, gde odeš u Zagreb, odeš u Ljubljanu, odeš gde god da odeš, priče u Beogradu samo o lepim stvarima i jedva čekaju da dođu u Beograd. Da. Koliko je teško održati jednu svoju emisiju, da kažemo, i prosto, dakle, da jedna emisija toliko dugo živi? Pa, mnogo je teško. Mnogo je teško. Otvori srce. Ja od 1. oktobra 2012. radim emisiju Jutro sa Saletom i to je krenulo iz studija Etar. Prijatelj me zvao, ti si bila gošća kod mene. Umrežili smo radio stanice lokalne zajedno sa jednom beogradskom radio stanicom i to je funkcionisalo lepo. Međutim, trenutna situacija na radio stanicama je katastrofalna. Zbog čega, šta kažeš ti? Pa ja mislim da RRA i cela ta priča oko tih konkursa i oko uopšte zakona o informisanju, još 2006. kad je donet taj zakon, mislim da to nije urađeno kako treba. Ali dobro, sad nisam ja tu da ja bistrim o tome. Stav, ali ono što je rezultat svakako radijskog etra u Srbiji, na nekih, na primjer, potrebnih 120 radiostanica na teritoriji Srbije, mi imamo sad, na primjer, 300 i nešto radiostanica. Samim tim, taj neki novac i taj neki kolač koji treba se deli na 100 i nešto delova, deli se na 300 i nešto delova, a onda samim tim vlasnici nemaju novac da plate svoje radnike i to tako ide u krug i obara se cena rada, kvaliteta i svega ostalog. Ono druga stvar koja je naštetila radio jeste taj neki poznati navoda format. Taj format određuje profil radio stanice, što ima i na televizijama, ima u svakom segmentu. Malo priče, mnogo muzike. Malo priče, mnogo muzike, međutim, i stalno daju primere nekih zapadnih radio stanica koje kako rade i sve ostalo. Međutim, kad se slušaju te zapadne radio stanice, tu ima zaista malo priče, ali vidi se da ima dosta rada. Šta to znači? Pa da su dobro pripremljeni ti govorni segmenti, da voditelj koji radi nije sam. Pošto ti imaš sad ovde, na primjer, kod nas situaciju, ako sam hoćeš da budeš radiš. Voditelj, moraš sam da radiš, sam pakuješ muziku u playlistu, sam nalaziš sponzora, sam sve radiš. I na kraju, naravno da je rezultat mnogo loši nego što je očekivano. Zašto je to tako? Moje mišljenje je zato što jednostavno zakon je dozvolio da se napravi mnogo radio stanica, da se umreže mnogo radio stanica, da imaš
vlasnika jednog po nekoliko radiostanica, samim tim nemaš tržišnu utakmicu, već se tu lepo su se svi ušuškali, svako ima svoj deo kolača, ali radijski ljudi su preživjeli svašta i 90-ih. Radio uvek živi, da. Tako da radio će uvek živjeti. I ono što mene ohrabruje jeste da ljudi, pored popularnosti televizije, interneta, i dalje se vraćaju radiju i kapiraju radio kao jedan medij koji je prijatelj u stvari. Što zaista radio jeste. Radio ima tu neku dušu i ti kad slušaš radio, ti možeš sada, na primjer, tebi tehnologija omogućila da imaš jedan USB, da nabaciš 5000 pesama, da ga staviš u kola i da slušaš. Ali nije ti to to. Ta neizvesnost koja je sledeća pesma, šta ti očekuješ. Šta će da kaže voditelj. To je nešto što čini radio. I ja mislim da će, pošto i na zapadu radio je cenjen medij, pored interneta i pored svega, mislim da će kod nas definitivno to morati da se promeni. Da. Govorimo o tom kopiranju, dakle, stranih nekih standarda. Sa druge strane, postoje radijske emisije koje i dan danas pominjemo, koje nismo imali priliku da čujemo, kao, na primjer, Beograde Dobro jutro, koja je slavila ovaj grad i koja danas na YouTube-u može da se čuje, što znači da ljudi i dalje vole tu živu reč. Šta misliš kada bi se pravila neka merenja koja bi bila relevantna, da li bi pobedio ovaj koncept priče ili ovaj koncept muzika i jedna rečenica? Pa ja sam tu malo i sa jedne i s druge strane. Koncept priče uvek pobeđuje. Narod ili ti slušaoci vole da čuju jednu normalnu i prirodnu priču i da se poistovećuješ ti sa njima. Što ja u emisiji zaista i sprovodim. Ja kad sam neraspoložen, ja dođem, kažem dobro jutro. Znači, ja ispuštujem te neke, da kažem, tu neku voditeljsku etiku. Ali da znate, neraspoložen sam zbog toga, ja to podelim sa njima i oni to kapiraju. Generalno, vreme je skroz ludo. Vidiš i sama šta se ode, ne samo kod nas, i u svetu, da se tu ogradim odmah. Šta se dešava? Neke normalne stvari većinu ne mogu da iznenade, ne mogu da ih zainteresuju. I onda se tu dešavaju neke raznih hoteli, Maldivi, ne znam ni ja, one razne neke rane naše profesije, ali ja stojim iza toga da krajnji normalan pristup i krajnje nešto normalno, korisno, znači da im daješ konstantno neke korisne informacije, da će to uvek biti u modi. Što kažu, crne cipele nikad izlaze iz mode. Klasika. Da. Bude li situacija da ustaneš, kako se to kaže žargonski, na levu nogu, a onda kreneš ka studiju i onda kada počneš da izgovaraš reči u mikrofon, sve nekako dobije bolju konotaciju? Kako ne? Pa ja sam živ čovjek. Mislim, to je sasvim normalno. Ustaneš na levu nogu, dođeš do studija, kreneš emisiju da radiš, nisi baš nešto raspoložen. Nekoliko puta se desi i da završim emisiju neraspoložena. Ali desi se masa puta da, na primjer, dobijem SMS poruku od nekoga ko ti, ne znam, kaže, tvoj glas mi očara jutro ili učini mi jutro veselim. I onda sam sebi postaviš pitanje zašto bi ti bio neraspoložen ako nekome tvoj glas koji čuje u nekoj tamo kutiji, a koji Bog te pita koliko nedaća ima i muka svojih, pa mu to pričinjava zadovoljstvo. I onda raspoloži se. Ono što je po meni moj moto jeste La Vita je Bela, život je zaista lep i treba da ga iskoristimo i treba da gledamo uvek pozitivno. Treba uvek da gledamo pozitivno i opet se sad vraća na priču Beograda, Beograđana i ostalih. Mnogo više treba da cenimo nas, naš grad i da ga čuvamo, da ga mazimo, da ga negujemo, pazimo. Isto kao što pazimo gde god odemo. E sada kada govorimo o temama u emisiji koju radiš, koje su se pokazale ili gosti pak kao najslušaniji, kao najinteresantniji? Pa znaš kako, to su te neke društvene teme. Ja nemam tu sada da kažem ono kao, sad ću ja da pričam o ovome zato što je to nešto što će da privuče slušanost. Ono što razmišljam jeste uvek da benefit ili korist slušalac ima od neke od tema. Normalno je, ne znam, pošto ću ja 1. septembra početi da radim jutro sa Saletom na Top FM radio, to je isto Beogradska radio stanica na 106,8, da iskoristimo ovo sad kada se reklamiram. Ono što je bitno da tu bude ta neka društvena tema koja pogađa i mene i tebe i nekog šestog. Sad, nije to samo saobraćaj, nije to samo vreme.
to može se da, bukvalno da se, da se dobije ideja za temu dok ti kreneš od tako. Kuće do posla. Da. I onda da pričaš o tome. Ali definitivno ono što je neiscrpan izvor i ono što najviše privlači slušalce jesu ti neki, da kažem, ljubavni odnosi, muško-ženski odnosi, ljubav, prevara, da li je to dobro, nije dobro, da li su to... I ono što sam ja primetio, sad ne znam da li samo u mojoj emisiji tako, dosta ljudi želi da otvori dušu kad pokreneš neku takvu temu. Naprimjer, ja sam jedno jutro sam pričao, baš ono, bio sam nešto razočaran, čuo sam neku priču, devojka je prevarila nekog momka na neki ružan način. Mislim, svaka prevara je ružna. I dosta ljudi je otvorilo dušu. Ja jesam, ali sam shvatila da, na primjer, sam time sebe izgubila, da nisam uradila dobro i dosta ljudi učestvuju u toj temi. Veći procenat onih vernih ili nevernih. I to me oduševilo, sad koliko je to relevantno, veći procenat je bio verih. Jedno jutro sam imao, da li ste za monogamiju ili niste, i dosta njih je reklo da jeste, ali da je to u današnje vreme nemoguće. Pa se. Ne, nego nemoguće. Ti imaš izazov sad na svakom koraku. Sad da ne ulazimo u tu priču, ali zaista imaš dosta muškaraca koji ne prezaju ni od čega konstantno lepu devojku kad vide na ulici, prilazi, konstantno ima udvaranje, imaš te društvene mreže i jednostavno, a opet i muškarci imaju na svakom koraku bukvalno sve na izvolite. Ako vidiš današnje klinke, kako se oblači, kako se ponašaju, ti zaista treba budeš ozbiljno jak mentalno da bi odoleo svim tim izazovima, naravno ako si srećan u svojoj vezi. Misliš da su nam dobre te slobode, te preterane nekako, bez ikakvih granica? Ja nisam za to. Ja nisam za to. Mislim da ipak nešto mora da se održava kao neki moral i da jednostavno to sad sve što kad ti imaš, to meni nije zanimljivo. Pre nego što, kaži, izvini. Pa generalno, ja starija škola. Da. Dobro, pre nego što još jednom, dakle, pozovemo ljude koji vole tvoj rad da se pripreme za novu sezonu i za novo jutro sa Saletom, malo mi uporedi samo ovaj voditeljski posao ispred kamere i radijski. Šta ti je srcu draže, milije, lakše? Pa vidi, ovako, pokazalo se ovo što sam radio naše jutro na televiziji BDE2, to je bila super ekipa. To svako jutro je nosilo sa sobom. Da, mnogo smo se dobro zezali. Postigli smo ono što smo i hteli. Bili smo drugačiji od ostalih. Sada, cijela ta priča oko televizije ima nekih granica koje jednostavno ti ne možeš da preskočiš samim tim, zato što je televizija mnogo moćni medij nego radio. Radio je mnogo, da, sad naprijed ja sam navikao ujutro kad dođem u studio, skuvam sebi kafu, sednem, pijem kafu, pričam, znači bukvalno kao sad, sedimo ti i ja ovde, naravno nema kamera. E, na televiziji je sve to drugačije, ipak je, malo je to uštogljeno. Radio ima dušu. I radio, kad slušaju ljudi, drugačije doživljavaju nego kad gledaju televiziju. Ti na televiziji, ako se pojaviš sa naočarima na glavi, tebi će neko to da zameri. Ne zato što njemu to zaista smeta, nego jednostavno zato što to mora tako da bude i to ne sme da se desi na televiziji i ostalo. Dok na radio, ako i napraviš neku gramatičku grešku i ne znam, nije sada razne neke greške, svi smo i ljudi od krivog mesa ko radi taj i greši, to će da prođe, tolerisat će ti. Radio je mnogo mekši, mnogo je pitki. Hvala ti puno na izvornom vremenu. Slušamo te od septembra, je li tako? Od septembra, 1. septembra, Top FM radio. 106,8 frekvencija. I počinjemo jutro sa Saletom. Tako je. Hvala ti. Hvala tebi.